nije postojao zakon i nije postojalo bezakonje, a ne kako smo mi u Italiji mislili. Mi smo mislili da nema onih slobode, ja ne smijem da idem uveče u grad, što nije tačno. A to je teško sad objasniti mojim prijateljima kad god u Italiji, kao pre 30 godina, se svađamo na toj grupi. Da li oni veruju da vi sada možete slobodno da izlazite svuda? Šalim se, naravno. Da, sad je drugačije Srbija. Srbija jeste jedna čudna zemlja. Sa ovim sportistima vidite šta radi. Srbija je jedna divlja zemlja, divlji, pametnih ljudi, neverovatno pametnih ljudi. Ako uporedim svoje studente sa Dancima, sa Šveđanima, ja moram da kažem, da konstatujem da ovde su veoma pametni ljudi, ali su divni. Ali i kreativni, da? Pa to je ključ povega svake kreativnosti, jer ako ja kad kažem divlji, meni je to pozitivno. Jer ne volim kada je tako uštobljeno, moraš potučen mišljenju, ne, nego da imaš neki svoj, mi kažemo u Napolju, da imaš ludu krv u glavu. Ima dosta lude krvi. Smo rekli da potražimo u knjigama, evo knjiga Prva ljubav i kako beše, sedam zimskih priča. Ovde imate, nažalost, samo 15 primjeraka već dobro. Prve ljubavi, možete, ne znam gde možete da se... Evo, tu se nalazi kod naše Leposave, odmah, evo tu je, može da se knjiga nabavi. Da, onda možete, mogu ja ovdje. Može da se potpiše, tu imamo priliku da nam Mario potpiše, što je ovako posebna čast. Ja bih htjela da se zahvalim svima vama što ste došli i napravili ovo večer da bude ovako. Da li imaš nešto veoma važno da pitaš, jer smo već pri kraju? Ima, stvarno, ozbiljno jedno pitanje. Evo, za vas. Vi nam volite hrane, tako? Naravno, zašto da je? Sad, vi više volite naš burek ili vašu pizzu? Pa, da li vi više volite oca ili majku? Inače, Mario je rekao da ipak kod nas čast svima koji se trude, ali nema stručnjaka da naprave dobru picu. Čini mi se da je... Da, ja ovde ne, ja kad vidim da se ona drži ovako, znate, kao što se knjiga drži, pa nije to. To je kao da neko stavi sardine u sarmu, da li biste vi mislili da će to staviti? Pizza ne može, pizza je više, mora biti ta igra, kao list, znate. Ne može pizza ovako da se drži, pa barem ja sam rođen tamo gde je rođena pizza, pa zato se usuđujem reći. Ali hvala vam stvarno, divno sam, divno veče, divna publika, stvarno... ste me obradovali i hvala vam stvarno. Zahvaljujem svima. Moram da se zahvalim nekima koji su omogućili da se uopšte ovo ovako veče, ovakav susret dogodi. Ljudi koji su razumeli kulturu, imali poverenje u nas kada smo im rekli da želimo da dovedemo i pozovemo jednog ovakvog gosta kao što je Mario Ligori. To su preduzeće Srbija šume, šumsko gazdinstvo Rasina, koji su prevezli i nadamo se da će uspešno i vratiti našeg gosta u Novi Sad. Zatim hotel Golf, gradska kafana, a kulturni centar sa svojim saradnicima, Narodnom bibliotekom i istorijskim arhivom, naravno, podržava sve to, kao i naša gradska kuća, opština Kruševac. Eto, hvala vam svima, čitajte Prvu ljubav i otkrijte šta sve još tu ima. Hvala.